mleko u Srbiji je bezbedno za upotrebu. Zdravlje građana nije ugroženo. Tačno je da postoji sumnja na povećano prisustvo aflatoksina u pojedinim uzorcima mleka, ali mi smo u skladu sa tim preduzeli adekvatne mere. Veterinarska inspekcija je povukla iz prometa određene količine mleka i njihove uzorke poslala na superanalizu u Holandiju. Evo, ne moram baš puno. Živeli! Mleko koje je veterinarska inspekcija stavila van prometa nije neispravno, već je povučeno iz preventivnih razloga, dok ne budu poznati rezultati laboratorijskih analiza. Ministar je istakao da i oni koji su do sada konzumirali mleko kupljeno u prodavnicama nemaju razloga za brigu za zdravlje, jer je količina aflatoksina normalna i na nivou dozvoljenih vrednosti. Međutim, stavovi građana o temi koja je danima u žiži javnosti su podeljeni. Ja sam ipak više da treba sačekati izveštaj koji je poslat uzorka mleka, pa da vidimo šta je, da li je to stvarno u pitanju zatrovano mleko ili nije. Mislim da je stvorena neka velika panika u čitavoj Srbiji u vezi toga i okruženju i da treba ipak sačekati to i da ako se stvarno pokaže da sadrži 200 puta više otrova nego što je dozvoljeno, da treba da odgovaraju nadležni organi. Ako to nije tako, takođe isto treba da odgovaraju oni koji su plasirali tu dezinformaciju i stvorili paniku u narodu. Da li bez obzira na sve što se sada dešava, vi nesmetano kupujete mleko i da li to mleko u vašoj kući konzumiraju deca? Pa iskreno kažem, izbegavamo sada da kupujemo mleko. Ja i dalje kupujem mleko isključivo zrenjaninske mlekare, ostala druga ne kupujem. A pogotovo strana mleka ne pada mi na pamet. A sada, kad je situacija ovakva kakva je, da li vam je važno da li je konkretno na zrenjaninskom mleku urađena analiza ili ne? Ja ne znam da li je urađena analiza, ali za sad nemamo problema, koristimo ga već godinama i nikakve tegobe nemamo. Ja trošim mleko svaki dan, ali ispravno na mleko, ništa ne osjećam da ima neki problema. A da li se plašite eventualnih posljedica? Ne, nikako. Znam da su, poznato je da su krave dobre, zdrave, veterinari obilazu, sve to na vreme. Aflatoksin je proizvod razvoja plesni Aspergillus flavus, čije je optimalno vreme za razvoj spoljna temperatura u rasponu od 35 do 37 stepeni Celzijusovih. A zbog visokih temperatura u fazi sazrevanja, kukuruza koji je bio oštećen od strane insekata, došlo je do stvaranja parazita slabosti na klipu. Dodavanjem određenih supstanci u ishrani krava moguće je smanjiti nivo aflatoksina. Pa s obzirom da je 2012. bila izuzetno pogodna za pojavu aflatoksina, pogotovo u kukuruzu i na biljci kukuruznoj, mi smo predvidjeli mogućnost pojave aflatoksina u silaži i u zrnu kukuruza i mi smo svim ovim većim proizvođačima preporučili da u spremanju silaže i kod davanja koncentrovanog dela obroka povećaju doze zeolita. To je praktično jedna vrsta gline koja se ubacuje u stočnu hranu, koja deluje puferski i na kraju krajeva vezuje sve te mikotoksine iz hrane i smanjuje prisustvo tog toksina kako u mleku, tako i u mesu i u svim prerađevinama. Aflatoksin iznad optimalnih vrednosti uočen je u mleku proizvođača Imlek, Megle, Dukat, Niške, Subotičke i Šabačke mlekare, kao i mleko proizvođača K+. U Srbiji je dozvoljena količina aflatoksina u mleku 0,05 mikrograma u kilogramu, a uzorci mleka uzeti su u Novom Sadu, Bečeju, Zrenjaninu, a analiziraju ih SB Laboratorija AD i Poljoprivredni fakultet.